Hasan i Ksenija na sceni. Hasan dolazi iz Sazina, Bosna i Hercegovina. Ima 27 godina. Ovde su tata, mama, supruga i sin. Evo kako ima lepo kravatu ovde. Bravo, majstore. Cveto i Lipe, Kemal Malovčić, prva pesma. Hasan je u timu kod Viki Miljkovića, tako? S njom je dogovarao, pripremao. Pa da čujemo šta i kako. Cveta i lipe, ljubavi moja, i sve je isto ko pre. Cvetaju lipe, al kosa tvoja drugome miriše. Cvetaju lipe, al kosa tvoja drugome miriše. Opet ljubav miris širi, opet lipe cvetaju. Koga mirisom bude na tvome jastuku, opet ljubav miris širi, opet lipe cvetaju. Koga mirisom bude na tvome jastuku. Dobro, evo ga, sin u kadru, da zapamti kada je tata bio na televiziji, on mali, ostaće trajni zapis. Šta kažete, je li bio zadovoljen u radu sa Viki, dogovarao pesme? Jeste. Sve zajedno, dobro. Opet ljubav miris širi, opet lipe cvetaju, koga mirisom bude na tvome jastuku. Opet ljubav miris širi, opet lipe cvetaju, koga mirisom bude na tvome jastuku. Idemo dalje, sada na poziciji broj 2 dolazi nam devojka koja se zove Ksenija Tanu, ima 30 godina, iz Gomelja je, iz Belorusije. Ona je u timu kod Marije Šerifović. Peva pesmu Tijene Bogićević, Bezuslovno. Kada krenem, tu si ti, i od tog svetla ja sam slepa. Tužna sam kada dobro je, i kada život mi je lep. Od uvek idam tebi, bila sam svesna toga, srce je nječije i tako posle hrani, a verujem ko Boga, s tobom je drugačije. Dajem sve na neviđeno, samo prosti što volim te do kosti. Na grehu piše oprošteno, volim te bezuslovno, bezuslovno, volim te bezuslovno, bezuslovno. Dajem sve na neviđeno, što volim te do kosti. Na grehu piše oprošteno, srce mi otvori, iz njega progovori, volim te bezuslovno, bezuslovno, volim te bezuslovno. Hvala Ksenija Tanu, devojka koja, kažem, dolazi iz Belorusije, živi ovde u Srbiji trenutno. Da vidimo dalje, Hasan Redžić, i zanesen tom ljepotom,
oženiš se sa svojom suprugom, dobio sina i tako dalje. Baš u vrijeme kad je tuga srce svila, hej, naišla je ljepotica moja mila, hej, ljepotica moja mila, hej. I zanesen tom ljepotom, to bih volju za životom, zaljubi se i ne žalim, pokraj nje ću da ostarim. I zanesen tom ljepotom, dobim volju za životom, zaljubi se i ne žalim, pokraj nje ću da ostarim. Ja su porasla cena nastupa? I u KM-ovima, i u evrima, dolare, šilinge, marke, sve primamo, je tako? Da. I zanesen tom ljepotom, dobih volju za životom, zaljubi se i ne žalim, pokraj nje ću da ostarim. I zanesen tom ljepotom, dobih volju za životom, zaljubi se i ne žalim, pokraj nje ću da ostarim. Hvala, Hasane. Idemo ponovo na poziciju broj 2. Ksenija Tanu. Devojka koja nam dolazi, kažem, iz Belorusije. Ovo kao pesma Eurovizije. Imali smo na rumunskom, ovo je mogla na beloruskom. Ovo je Lutka za bal, grupa Parni Valjak. Gore u Ljubljani, dok trajao je pun festival. Bacila je ruke oko moga brada i rekla, hej, hej, zar nismo dobar par? Ajde malo dođi u moju sobu, imat ćemo privatan bal. Šteta bi bila da probane stvar, kad kažeš da smo tako dobar par. Hajde malo dođi u moju sobu, imat ćemo privatan val. Šteta bi bila da probane stvar, kad kažeš da smo tako dobar par. Ostoj, što ti misliš o me? Samo još danas ovdje i ko zna kada opet moći ću doć. Ajde malo dođi u moju sobu, imat ćemo privatni bal. Šteta bi bila da propadne stvar, kad kažeš da smo tako dobar par. Ajde malo dođi u moju sobu, ćemo privatan bal. Šteta bi bila da probati stvar, kad kažeš da smo tako dobar bal. Kad kažeš da smo tako dobar bal. Kad kažeš da smo tako dobar bal. Yeah, yeah, yeah. 5, 4. Niko, ja ovaj 6 ipak, ipak 6. Šest, bravo za Kseniju. Direktno u četvrti krug. Dakle, Ksenija Tanu sa Marijom predstavljaće se i dalje u okviru takmičenja Zvezde Granda. Čestitamo, Ksenija nam dolazi iz Belorusije, mesto Gomelja. Bravo! Pet velikih glasova za Hasana Redžića iz Cazina, Bosna i Hercegovina. Violeta, da te gledam ili da te ne gledam? Ja da kažem kako stoje stvari. Vidi, počupala sam i ove kablove i sve. Bolje da me ne gledaš. Nemoj da me gledaš, ali danas ću, mislim, bit ću mi jedna neće da se buca. Dobro, da vidimo. Evo, krenut ćemo ovog puta. Evo, Svetlana želi, izvoli. Pa, ja mislim da je Hasan oštećen. Apsolutno.
Naravno, kumo. Bilo je to lepo. Sve mi se sviđa. Čuti, bre. Pa mi nismo ja kad pričam, šta je, ljudi, aman, možete li čutite? Šta je s nama dva dok minuta. Svetlana priča? Ljubomorni, ljubomorni, jeste. Ljubomorni. Zato sam ti dala glas, što se druge kandidatkinje tiče. Dobro, ti si performer, ti si pevač. Moram da te pohvalim, poradila si na izgovoru srpskog jezika, uopšte na jeziku, i to je stvarno za svaku pohvalu. Kao strahinja, zaslužena šestica, tako da jedino što protestujem da je kandidat moje kume oštećen. Oštećen i to ozbiljno. Mili! Kume, brate! A joj, mili! Da. Dobro, kuma, kumi, to je tako. Čutiti, to je isto. Što se ti petljaš? Što se ti petljaš? Tebi ni iz džepa, samo u džep. Trebao je i onda. Što se ne petljaš? Ja imam prava sve da komentarišem. Nema više džepova. Čudi me samo da Marija nije kandidatkinji broj dva ipak dala jednu od dve pesme na maternjem jeziku. Biće. Ima fore. Ima fore. Dobro, prošli put je bio sam jedan. Ima fore, ima fore. Dobro, Đole, ajde. Kandidat broj jedan sa mojim skromnim znanjem narodne muzike, mislim da je dinamika, ukras i sve ono što je zadatak za narodnu muziku, da si ti do sada kandidat koji je to najtačnije uradio. I to je to. Hvala puno. Kandidatkinja broj dva, muška energija, ti se snalaziš fenomenalno, Marija će ti prevedu. U stvari, tebi ću da pričam. Žena ima mušku energiju, ona se snalazi fenomenalno u tim stvarima. Pa zna. Lutka za Bali je krenula iz tog tonaliteta koji jeste, reko gotovo, sad će da... Ne. Ona to drži, kaja se i sve snage. Međutim, divno mi je da se setim Parnog Valjka i Akija Rahimovskog. Da. To je bio onako brutalan pevač koji je neponovljiv. Zašto? Imao je te neke korene iz Makedonije. Shodno tome, pošto se sada trenutno traži novi pevač za grupu Parni Valjak, evo predlog s ove moje stolice odavde za Aleksandra Josifovskog, pošto je već ova pesma pevana. Mislim da je on ozbiljan kandidat o kome bi ekipa iz Zagreba trebala da razmisli kao o čoveku koga bi trebala da proba. Alon Vera Obama. Dobro. Hvala, Đorđe. Lepo. Dobro. Da čujem šta kaže. Boske, izvoli. Meni je prvi bio dobar u drugoj pjesmi, odličan. Hvala, Bosanice. Prvu si Demfovo pjesmu bez potrebe, znači ima u tebi avaza i zašto taj avaz ne puštaš? Prema tome, nemoj pjevat ko za stolom, ali si u drugoj opravdo i to je bila desetka. Čak da si išao cijelu pjesmu pola tona više, da bi modulaciju malo se namučio, još bi bio veći efekat. Ja bi ti dao i ovaj Milijev glas. Ali nije. Za Milijev glas niko ne gaće. Da, izvoli. Što se tiče druge kandidatkinje, ja sam stvarno uživao u tvom nastupu. Jedino što je bilo glas povučen u matricu, da li da ti se prikriju neke stvari ili je to greškom. Boski, izvini, ali tu misliš na prvu pesmu? Da. Misli. Nije zbog toga. Nije zbog toga. Imali smo problem sa matricom i reverbom, sa matricom i generalno kako se matrica čuje ovde, pa smo na licu mesta i dizali njen vokal, smanjivali matricu, tako da slažem se sa tobom, ali nije razlog prikrivanje. Nema razloga, nema šta se krije. I još nešto, samo jedan ti je savjet, a ne moraš ga prihvatiti, šta će ti? Kad odeš u visine, ne sklanjaj mikrofon. Poderi to gore. Neka iskoče zvučnici ako ima šta. Prevešću ti ja, ali ja ću. Dobro, dobro. Ana. Hasane, imaš dobru dikciju. Iznenađujuće dobro, svaku reč sam te razumela i to je tako sve bilo čisto i lepo. Ali ovo što kaže Bosanac, pusti taj glas, ne demfuj ga. To je jedan muzički izraz, demfovati, znači... Poluglasom visine pjevati ko za stolom da ne uznemiriš publiku. Ustežeš se, znači pusti glas. To si u drugoj pesmi si pustio glas i odmah je rezultiralo glasovima. I bio si dobar. Ksenija, uživala sam stvarno, imaš jedan scenski pokret, u službi si muzike koju pevaš, meni se to mnogo, mnogo dopalo. I dobra si pevačica, ali mislim da još uvek malo lutate.
tražite se, što je potpuno legalno i okej. Ona je pobjednik, Crna Gora glasa, tako da nema problema. Dobro, Snečka. Kandidat broj jedan, ja sam ti dala glas zbog druge pesme. To što kažu da si Demfova u prvoj, mislim da je sama pesma, ovakva kakva je ova prva, Cvete u lipe, takva da te to povuklo, da to tako interpretiraš. Ali si u drugoj pesmi zaista pevao dobro i, kako rekoh već nekoliko puta, do četvrtog kruga dovoljno je jedna da bude dobra, dobit ćete moj glas. Što se tiče Ksenije, ti si ozbiljna pevačica. Čestitam ti. Meni si večeras oduševila, pokazala si da si natprosečno muzikalna i da možeš još mnogo toga da prikažeš nama ovde. Bravo. Dobro, dobro da čujem Viki. Mili. Mili, izvini. Ne, ne, evo ti Viki, evo ti Viki. Pa ajde ti, izvini, progovori. Izvini, Mili. Ti si i rešio ovaj duel, mislim, 6-5. Naravno da sam rešio i rešio sam ga zato što između ova dva nastupa je ogromna razlika. Šta je ponudila ona i šta je ponudio on. I neko mora da bude realan. I zato nisi dobio moj glas. A da si dao, otpala bi ti ruka. Bilo bi 6-6 i oboje bi otišli dalje. Ne, nego neko mora da bude realan. A ti si jedini ovdje realan. Ja sam uvek realan. Ajde, ne mogu danas da se s tobom ubiču. Naravno da nije uvek, ali smenjujemo se. Smenjujemo se. Od kada sam repertoar koji je pevao, devojka je stvarno bila fenomenalna. Evo, ja ću se nadovezati i reći da je po mom mišljenju do sada ovo tvoje najbolje. Mislim, meni se lično najviše dopalo. Sve u kompletu. Meni je izbor pesama bio i ti si bila fenomenalna i sve. Znači, to je što se tiče devojke, apsolutno zasluženih šest i zasluženi prolaz dalje. Ali Hasan je zaslužio i onda ima šest. Mislim da je jako lepo otpeo svoje repertoar. A se slažeš da je razlika između ta dva nastupa bila stvarno? Ali ne, slažem se. Pa on nije mogao da igra i da skače kad je pevao to što je pevao. Dobro, čekaj, Cico, stop. Čale, kome daješ prednost? Kandidatkinji broj jedan. Kandidatu broj jedan. Kandidatkinji broj jedan. Ma zezas se, bro. A ja te ozbiljno pitam. Ja ozbiljno kažem. Kakva kandidat, pa nemoj da se sprdaš. Ne vređaš dečka. Kome daješ prednost, jedinici ili dvojici? Kecu. Cecu, ti? Ovo nije za poređenje, svako ima svoj program. Pa moraš reći Cecu, mora. Pa nije mi za poređenje. Ali da je preglasavanje, neko moraš znaći. Dobro, ti bi dala jedinici, zato što je to realno. Što pitaš? Ti nisi realna, pa moram da pitaš. Ma joj, zašto ti je realna? Pa to nije fair s tvoje strane da tako osudiš na neviđenje. A zašto nastupaju parovima onda? Ne, naravno da ću reći da je Kec zato što kao... Pa mogu da dobiju nekad i 6-6. Pa ne, nego da imamo neki ovdje. Ko je 6, ko je 5? Mislim, kad je 6-6, onda je pitanje koje pije vodu. Dobro, nema veze, pitao sam te normalno šta si zigao. Ali su i dva kandidatkinja, broj dva je raznela. Ajde, Maru, izvoli. Ne, i bez veze. Dva različita programa. Pa naravno da je jedinica, bre, šta ti? Ksenija, odlična si bila večeras. Bravo. Ovo, ne znam sada ko je tačno rekao, ali način na koji ti osjećaš muziku, muzika ti ono, ide kroz vene i čitavo telo i ti si jedna od retkih kandidatkinja, pa čak i u mom timu, koja ima mogućnost i dar, zapravo veštinu, prevodi ovo posle, zapravo veštinu, bravo, zapravo veštinu da svoju energiju, emociju i ono što želiš preneseš i da neko to uhvati ispred tebe i osjeti. To retko ko ima, to je opasna veština. Bravo, care, bravo, bravo, bravo. Hvala, lepo. Carice, carice. Kad uživamo u ovom sjajnim komentarima, ali da bi komentari bili sjajni, prethode sjajne interpretacije u kojima smo uživali večeras. Hvala kandidatima. I kao što smo rekli, faza takmičenja je kada je zaista jako važno da date svoj maksimum. Lomi se, da li idete dalje u neku drugu polovinu, samim tim i završnicu za ovu sezonu ili ne? Ko će večeras dati svoj maksimum? Proveravamo u nastavku, preostalo je još samo malo parova.